stigao pismo. Znači, preda što je pročitao. Preda ga što je... Ma nije zbog mace, ljudi, on ću kažem nešto. Tražio sam reč pre nego što je došlo pismo. Anđelo nije kriva, se nada. Ona se... Ona koja je dao naši reč, a ona je kriva za ovo. Ne, nego su svi skočili, kaj da mu reč, saka, saki put smo išli reč. Neću, hoću reč, dobro, neću da pričam. Ona je dobra reč od Božje. Ote mace, evo, prokomentarite. Slušaj, Božja, nemoj da padaš nikakve uticaje, nećemo igrat, ti odlučiš. Šta po redu, brate, neću komentarišem u tri ujutru, doću sada komentarišem. Dobre, ne, ide cica. Nema veze što sam nominovana, ja volim kad sam nominovana i na taj način doprinosim što sam ovde, a i tako ću nekako da izbacim neke ljude, mada bi ja isto volila da odem, ali naravno ići ću kuće još za mjesec dana, tako da nije problem. Nemojte mnogo samo da glasate i štedite i čuvajte. Nećemo ići sad redom, ja ću posle koga. Dobro večer svima, ja želim da se... Posle Miki, Bora, Bane, nešto. Hvala puno. Evo ovako, želim da se obratim režiji, produkciji, ljudima koji gledaju, moje porodice, svima vama ovde i Teodori. Znači, ići ću u redu. Molim vas da me ne zadržavate. Pokušat ću što kraće da ispričam. Ovako. Ja sam danas rekao da se isključujem iz ovog i ja ću to uraditi. Ja sam rekao da ću da odem odavde. Pokušao sam 30. da preskočim, vratili su me. Pokušao sam, izašao sam na vrat tamo dva puta, vratili su me. Danas sam pokušao da dignem onu kapiju, nisam uspeo. Ovako, Bane me spreči. Evo ovako, pošto to nije način da se izađe odavde, ja želim da objasnim svoj razlog zašto više neću boraviti ovde, zašto više neću i unapred da se izvinim ovako svima vama, koji god ste me pitali kako sam danas, a ja vam klimnuo samo glavom, neću vam odgovarati više ni na pitanja, niti ću bilo šta raditi, komentarisati sastanke neću, spavat ću kad budem spavao, kad budem ustao, ustaću. Ovako, želim da kažem mami uvek koji bavi. Ok sam, nisam u depresiji, isključujem se, odavde želim da izađem što pre i to je to. Znači, stvarno ne želim, ako imate potrebu nešto, tražiš od mene, ok, ispunit ću sve ostalo, vas molim da ne pričate. Hvala vam na svakom lepom ovde trenutku svima vama, izvinite za svaki loš trenutak ovde, izvinite svi vi prema kojima sam ispao ološ, mada smatram da nisam. Teodora, hvala ti na svemu ovde lepom, izvini na svakom zlu, na svakom bolu koji sam ti naneo ovde, na svakoj tvojoj suzi, neće se to ponoviti više nikad. Ovde ja stajem, ovde se ja isključujem iz svega ovoga. Ne, mama, ne mogu ovde da pričam ni sa kim, ne zato što su oni loši, nego zato što jednostavno ne mogu. Nije on ološ, nije ni on kriv što je ovde 4 meseca isto kao ja što je loše, niti ona što je histerična kao ja. Ovo je moja greška, ovo je moja krivica, svi su im pričali da ne ulazim ovde, jednom sam napravio ovu grešku, napravio sam opet, izvinite za sve ono što ste mi pružili, za sve ono što ste ulagali u mene, za ulaganje u fakultet, u obrazovanje, u fudbal, u sport, u opremu, u sve živo, a ja vam vraćam na način da sa 25 godina ulazim u 26. ulazim u reality, da se prepirem i svađam sa, mogu slobodno kažem, besposličarkom i neću stvari niku ni da vređam. Znači, da ulazim u konflikt ili u bilo kakav vid komunikacije sa osobama koje ne zaslužuju, ne da razgovaram ja s njima, nego da uopšte bilo šta radim ovde s njima, da delim krevet ili hranu ili bilo šta. Hranu, eto, hranu ne bih podelio ovde s nekim osobom. To je to. Znači, ja sam kriv, izvinite za sve, želim takođe da se izvinim unapred što više neću učestvovati u ovom realitiju, osobama, pogotovo osobi s kojom sam razgovarao kada sam ulazio ovde, koja je rekla sve najlepše o meni, koja je rekla da, kad sam pitao da sam zove, rekla jesam, izvini, molim te što sam pravio probleme, što sam lupo vratima, što sam svađu u liku vrištao, svaka vam čast i hvala vam na svakom trenutku kad ste mi ispoštovali, da li bilo to za lek, da li bilo za mast, da li bilo za izlazak odavde kad mi nije dobro, kad ste me smirivali. Znači, eto, rekao sam mama svima, hvala vam za sve, izvinite za svaku moju grešku, ja se nadam da razumete, ti isto izvini za sve što sam uradio, bio sam i najbolji na svetu prema tebi, to sam siguran, bio sam i najgori na svetu prema tebi. Izvini za sve, još jednom te molim, izvinjam se Teodorinoj porodici, kao što sam se izvinio kad su bili tu za svaki bol koji sam naneo njoj i njenoj porodici, ali ja više ovde nemam šta da tražim. Ja 30. da preskačem ogradu.
7. na Božić, da imam košmar i noćne more, da se budim u 7 ujutru i da idem na kapiju da lupam, meni, a 9. da imam nervni slom, meni stvarno to u životu ne treba. Znači, ne mogu da se izvučem iz ovoga, ne mogu da pobedim sebe i ne mogu uopšte da se smejem, čak i da mi je najlepše na svetu, ja želim da vidim svoj stan, želim da vidim svoju kuću, želim da vidim mamu, ujaka, babu, svoje kuće, želim da vidim onu ženu na trafici što radi, znači hoću da se vratim normalnom životu, hoću da vidim svoju ulicu, hoću da vidim svoje drugare, svoje drugarice, hoću da držim onaj jebeni šugavi telefon koji držim po ceo dan napolju, hoću da ga držim, nije mi ovde ništa falilo, sve mi to fali, ne mogu više ovako, neću povediti sebe, nisam u depresiji, samo se isključujem iz toga. Hvala vam svima, izvinite sad što sam razglupao vrata, što sam vas ovde napušavao ili naduvavao, šta god da sam, hvala vam svima vama, hvala tebi Ana, to je to, ja sam sad isključen, znači molim vas, ne želim da ulazim u konverzacije, ako vam nešto treba, pitajte. Ako meni bude nešto trebalo, pitaću i to je to. Eto, hvala svima puno i izvinite svi. Eto, što je Anđela uspela vas izmoli, Jackson nije uspeo, ja ću vas sad zamoliti sve koji mene podržavaju, koji podržavaju zajedno meni i Teodoru. Bolje da nas odvojite i bit će lepše, niti ćete me vidjeti nasmejanog ovde, niti vedrog, niti zabavnog, niti ćete vidjeti od mene nešto bolje. Sve ono što ste videli, ako smatrate da sam dobar, fin, kulturan ili šta god, kakav god, dečko, eto, znači to je to, molim vas, stvarno, ja se nadam da u subotu se nadam da idemo dole, ako ne, ja ću nastaviti.